Bivši radnik fabrike Min specijalna vozila Zora Nešić kaže da ne odustaje od štrajka glađu sve dok ne dobije svoj novac. Pored miliona na papiru, njegova porodica jedva preživljava. Duguje mu se 6,5 miliona dinara u 3 izvršne presude. Živi od socijalne pomoći. Žena i on su na birovu, sin je srednjoškolac. To je, kaže, razlog zbog koga neće posustati. Olakšavajuća okolnost je da ledenu noć nije proveo na ulici, već su za njega uvek otvorene vrata gradske kuće da se tu zgreje. Sad su mi dozvolili da uđem u gradsku kuću da se zgrejem, znači nisam non stop napolje, tako da uđem, zgrejem se pa izađem i tako celu noć. Sa Nešićem je razgovarao gradonačelnik Niša Zoran Perišić i zamenik gradonačelnika Ljubivoje Slavković. Slavković je uputio dopis šefu kabineta premijera Srbije Ivanu Kojiću i zamolio da se o aktuelnoj situaciji upozna premijer. Kako je naveo, radnici najavljuju radikalizaciju štrajka, a gradsko rukovodstvo nema načina da reši ovo pitanje. Iako ima podršku i najavu kolega da će mu se priključiti, Nešić je za sada usamljen u štrajku glađu. Ljudi su, vidite sami, stari ljudi, bolesni. To je jedan poduhvat koji je mnogo rizičan. E sad, ako trebamo da rizikujemo živote zbog toga, onda je to problem. E sad, ali vi ne odustajete? Ja ne odustajem, rekao sam idem do kraja, pa kako bude. Podsjetimo, Nešić je ranije uputio pismo Aleksandru Vučiću i molio ga da dođe u Niš i kaže kada će početi isplata zaostalih zarada iz vremena kada su njihove firme bile u restrukturiranju, a država poslodavac. Dao je rok, ponedjeljak u 10 sati, a kako nije dobio odgovor, tada je počeo štrajk glađu. Podržava ga jedan deo radnika, dok drugi nije za radikalizaciju protesta, iako se jednom nedeljno već godinama okupljaju ispred gradske kuće, tražeći rješenje svog problema.